Proleće već kreće, a sa njime stiže i prolećni Duel Duet. Najbolji poklon za najlepše godišnje doba. U svako pakovanje novog duela s mirisom prolećnog cveća. Na poklon i novi spin, kamilica i maslinov list. Duel Duet, može više, daje više i svežine i čistoće. Duel, čisto da ne poveruješ.